znate i sami da je mnogo teško pričati i da kažem te neke utiske odmah posle utakmice. Moje mišljenje je da smo odigrali mnogo hrabrije nego u Parizu. Imali smo te neke momente gde smo mi držali tu igru, da kažem, negde u prvom poluvremenu, ali nas je opet, da kažem, taj gol u 45. minutu sasekao i opet videli ste u drugom poluvremenu penal, ne bih da komentarišem ništa. Dosudio nam je penal 3-0 rano u vodstvu i posle nije nam preostalo ništa nego da se borimo do kraja utakmice. Neke čudne sudijske odluke, ali dobro, šta je tu? To je fudbal. Iz utakmice u utakmicu videli ste da rastemo kao ekipa. Sigurno će nam ove utakmice pomoći da rastemo kao ekipa i kao igrači. Okrećemo se daljem toku takmičenja. Pa dobro, mi smo i kod 0-0 igrali, imali smo, da kažem, te neke polušanse, sigurno smo možda i mogli bolje da reagujemo u tim polušansama gore, ali opet kažem, trudili smo se, dali smo svoj maksimum, rezultat je veliki, ali mislim da nismo zaslužili toliko visok rezultat. Imat ćemo više vremena da razmislimo o svemu i večeras i sutra. Tako analizirat ćemo utakmicu, vidjet ćemo šta i kako je bilo i gledamo, idemo dalje. Svaka utakmica je neka škola i gledamo da izvučemo pozitivne stvari i sve jedne utakmice. Uspeli da pogledate penale ponovo? Pa nismo uspeli. Mislim, iskreno da vam kažem, nisu bili penale. Ok, drugi ako ga udarilo u ruku, opet nije namerno udarao i glavom loptu, pogodila ga je u ruku. Mislim da to ne bi trebao biti penal, ali opet svirao je prvi, mislim da nije bio penal. To sam siguran, sam 100% da to nikad ne bi svirali u Premier Ligi, taj penal. Siguran sam. Tako da mislim da su nas malo više to oštetili, ali šta možeš i to je fudbal, šta da radimo. Ne odlučuju mi šta će biti i ko će šta da svira, to odlučuju ti drugi ljudi. Misliš da će biti malo lakše sad na Balkanu kad ste već iskusili ova dva velika meča na gostovanjima? Tremu ste malo skinuli sve. Nije tremu, nemamo mi tremu. Zašto imamo tremu? Igramo futbol. Mi igramo futbol i oni igraju futbol. Oni igraju svake sedmice na ovakvim stadionima protiv jake ekipa i to sve uz dužno poštovanje svim našim ekipama i našem futbolu. Tako da i ovo je iskustvo jedno i pomoći će nam naravno da kad igramo kući ispred naših navijača, naravno nam mnogo to znači. Pa nije samo meni, cijela ekipa je najteže kada gubiš ovako dve utakmice za redom, primaš 10 golova, mnogo je teško padaju ti porazi, ali bože moj, dobro je to neko iskustvo, da kažem, prva godina u Ligi šampiona za ekipu, tako da iz ovoga ćemo da izvučemo pouke i da probamo što bolje da igramo u narednim mečevima. Pa jeste, mislim, odigrali smo mnogo bolju utakmicu nego u Parizu, da kažem. Više smo se i borili i sve, i bilo je to sve, da kažem, dobro. Nekim našim greškama smo primili, da kažem, te golove. Ali, bože moj, mislim, to je, što ja kažem, fali to iskustvo. Posle toliko godina uđeš prvi put u Ligu šampiona i to je ne iskustvo ekipe, ali dobro, idemo dalje i daćemo sve od sebe u narednim utakmicama i da probamo barem da napravimo neku pobedu. Pa iskreno, ja mislim da nije bio ni jedan penal, iskreno, moje mišljenje, mislim da Žule nije udario, ma ne, ja mislim da ga nije i mislim drugi je bio ruka, tako, mislim da nisu to bili penali, ali sudija je tako odlučio, sudija je svirao, moramo da idemo s time, tako da, to je, nema šta. Kako je teško sad nastaviti Ligu šampiona, posle ove dve utakmice, želja je velika, to nema spora, da? Pa mnogo je teško, ali moramo da pokažemo karakter. Mi smo ekipa, mlada ekipa, da kažem. Treba da pokažemo karakter, a već nas čeka sledeća utakmica u nedelju u našem prvenstvu. Moramo da se adaptiramo na to sada i da nastavimo tamo da pobeđujemo i sledeću u Ligi šampiona da što bolje se skoncentrisati na Marakani i probati dati sve od sebe i napraviti neki rezultat.